na svetu, sem Srba, ne peče rakiju od šljiva. A iako je pravi, ona je samo blaga, neuspela senka ove izvorne, čije se ime u velikoj Larusovoj enciklopediji zajedno sa imenima petorice istorijskih velikana pominje kao jedini pojam koji ovaj mali narod na Balkanu izdvaja posebnošću od ostalih, rekao je čuveni Momo Kapor. Rakija je neizostavna u svim prilikama. Uz nju je sve lakše, a što je bolje upoznajemo, shvatamo zbog čega je ona deo našeg nacionalnog identiteta. Danas vam donosimo priču o rakijama Alhemija. Da li je rakija zaista najbolji ambasador dobre volje u Srbiji? Da li je ona aperitiv ili digestiv? Kako se razvija put naših rakija u svetu i još mnogo toga danas ćemo čuti od gospodina Zorana Todorovića. Došli smo u Rušanj da čujemo vašu priču, da saznamo šta je to Alhemija i da dobijemo neke odgovore na, čini mi se, svakodnevna pitanja koja interesuju ne samo mene, već i sve naše gledalce. Pa ovako, dobro mi došli i da vas pozdravim i da kažem da je proizvod Alhemija rakija šljiva nastala kao ideja da ovo naše nacionalno piće, šljivovicu, predstavimo širem auditorijumu, da kažemo i u Evropi. Zato smo izabrali to ime, malo specifično, što predstavlja naš pokušaj da pretvorimo šljivu u tečno zlato. Da. Izabrali smo i flašu, malo onako specifičnu, dizajn je malo isto specifičan i mislim da smo za sada na pravom putu. 90% proizvodnje ide u izvoz, mislim da će ići i 95%. Trenutni kapaciteti su rasprodati. Ovo je mala proizvodnja, ne planiramo neko veliko širenje, možda nekih 20% i tu stajemo. Kako se rodila ideja? Šta je bila inicijalna kapisla? Pa, inicijalna kapisla je bila neke 2015. godine. Ja volim tako da idem malo po Srbiji, da imam dosta prijatelja. I bio sam kod jednog mog prijatelja u Rekovcu. Išli smo po tim brdama, dolinama, vozili se u nekom džipu i došli smo na ideju da pravimo rakiju. I krenuli smo to 2015. Uložili smo novac u kazane, u opremu. I onda smo se razdvojili i od 2020. sam ja napravio svoj brend. Mi smo ostali da sarađujemo i dalje smo mi dobri prijatelji. U biznisu smo se razišli i dalje usko sarađujemo. Ideja je bila da pravimo vrhunski destilat, čist, bez ikakvih dodataka, mala količina. Znači da imamo neke kupce ovde stalne, ne toliko Horeku, koliko neke privatne kupce koji kupuju po karton 2, 3. Ali su me, recimo, već posle godinu dana Nemci su me kontaktirali. Počeli smo sa njima saradnju, izvozimo tamo, ide to polako. Pa su onda krenuli Rumuni, pa Slovenci. Sada za mesec dana ide Hrvatska, Makedonija, Bugarska i to je to. Ništa više. Glas srpskih rakija se čuje i van granica naše zemlje. Jest. Pričat ćemo posle o tome koliko se promijenila svest ljudi u posljednjih nekoliko godina, ali da idemo hronološki. Alhemija kao naziv privlači pažnju. To je umetnost postizanja fizičke besmrtnosti, odnosno dugovečnosti. I to je negde bila ta vodilja. Jeste. Ideju smo dobili tako što smo listali neke knjige iz istorije umetnosti, ja i moj prijatelj, dizajner Ivan Čibarić, moj najbolji drug. Kad smo birali flaše, pa onda ajde da vidimo etiketa, pa naziv, pa smo listali neke knjige iz istorije umetnosti i onda smo došli na ideju, kažem, evo, kaže, naziv. Ja kažem, sviđa mi se, ajde, malo je drugačije od svega što ima ovde i flaša je drugačija. I onda smo krenuli sa tim i ljudima se svidelo. Čak je i čep trebao je da bude drugačiji, došao je greškom prvi put i svima se svidelo, tako da smo ostali. Znači, svi su rekli, nemoj da diraš čep. Ja kažem, okej, to je to. I tako da, eto, ispalo je sve super. Kvalitet je tu, prepoznatljiv je već i u nekim restoranima, da kažemo, i u Beogradu, i u Kragujevcu, i u Novom Sadu, i po vinotekama nekim, pomalo, ali drago mi je što imam dosta privatnih kupaca i širi se taj, da kažem, auditorijum. Sve više i više zovu, pitaju, kupuju. Imamo dosta privatnih firmi koje uzimaju, pogotovo sad pred Novu godinu, kad je bilo
znači novembar i decembar, corporate giftovi, to je bilo haos. Dobar glas se uvek čuje. Jeste, čuje se i jedini zadatak mi je da ostane kvalitet ovakav ili da napravimo malo bolje ako bude, ali i ovo je sasvim dobro. Tako je. Negde u genetskom kodu svakog Srbina je da pije rakiju, a još kada napravi rakiju svoju i pije svoju rakiju, onda je to poseban ugođaj. Jeste, i što je sada u zadnje vreme, što me raduje je da je potrošnja rakije sve veća i veća, znači ljudi se odvajaju od nekih drugih pića, pije se rakija sve više i više. Treba nam malo više vrhunskih rakija, malo više da se povede računa o kvalitetu. Potrošnja je veća, svakim danom sve više i više i dobro je, za sada je to sasvim dobro. Da kucnemo odrevo. Da kucnemo odrevo, jeste. Spojili ste tradiciju i moderno. Jeste. To možemo da vidimo i kada dođemo ovde kod vas i kada pogledamo samu flašu. Ne odstupate od tih starih vrednosti. Evo, mene je ovde dočekala kafa. Sada ćemo da sipamo, naravno, naš nacionalni brend, šljivovicu, koja je, slobodno možemo da kažemo, lična karta vaše destilerije. Jeste. Šljivovica je generalno 92-3% moje proizvodnje. Skoro sam izbacio na tržište Dunju, Barik i Viljamovku, ali to je stvarno male količine i nekih 1000 boca godišnje. Šljive ima oko 10.000 boca i generalno srpsko tržište je, da kažemo, srpsko tržište osim Vojvodine je nekih 90-92% je šljiva, ovo ostalo je sve na 2-3% i to je neko nešto. Ali dobro, imamo kupce, okolne države oni traže i neke druge. Ali šljivovica je number one. Da pređemo onda sa reči na delo. Jeste, ali da probate. Šta je vas osvojilo kada su rakije u pitanju i šta je bilo presudno u to zaljubljivanje u proizvodnju rakije? Pa, bilo mi je bitno da, prvo, to je naša tradicija, Srbija u flaši, a hteo sam ovde da napravim jednu malu proizvodnju, da tu bude kod moje kuće, da već sam u nekim godinama kad bi hteo da se povučem iz nekih drugih poslova i onda sam, tako kažem, došao na ideju da to napravim ovde kod mene. Preuredio sam prostor koji je deda već bio napravio, sad to radimo neko renoviranje i tu smo pri kraju. Još imamo nekih malo građevinskih radova zbog neke komocije u oslovanju, ali najbitnije od svega da to bude kvalitet, da to bude prirodno sve, čisto, bez ikakvih dodataka. Zato imam onoliko burića koliko imam, jer za dobru rakiju treba vreme. Znači, dobra šljiva, dobar kazan i dobro vreme. Znači, bar 2-3 godine treba da sazreva u buretu, da sve ono što je najbolje od nje, što može da se dobije, da dođe do izražaja. I to je to. Bili smo na raznim degustacijama, na nekim takmičenjama nismo. Bili smo samo u Londonu 2023. godine. To je jedno jedino takmičenje i više nećemo ići nigde, sigurno. To je sasvim dovoljno. Sad sam htjela da kažem, 94 poena. 95 je zlato, 94 je srebro. To su ništa posebno pripremane uzorci za takmičenje. Znači, dve flaše iz kutije poslane na degustaciju i to je to. I to je to. Ništa više. Blind tasting, sudija, 7 komada. Ocenjuju i dobijete. Oni ne znaju ni koje piju, ništa ne znaju. I jedno jutro u 7 sati dobijam mail da čestitaju mi na osvojenoj nagradi. Posle 7 dana su objavili i to je to. Sasvim dovoljno. Da li je bilo iznenađenje? Kakav je osjećaj bio? Nije, ja sam očekivao. Stvarno? Zato što znam šta je unutra. Bravo. Ja znam šta je unutra. Nisam znao da će oni, pošto su Englezi ocenjivali sad oni koliko znaju šljivica, ali dobro, to je taj spirit od tog voća, ta kategorija. Prošli smo fantastično. Fantastično smo prošli. Zadovoljan sam, ali da kažem da sam očekivao. Jer ovo je vrhunska šljiva.
Je li to dalo vetar u leđa za dalje planove? Pa jeste. Jeste ta medalja koju smo mi dobili da lepimo na flaše. Dalo je, javljali su se neki iz Amerike i pa dobro i ovo i za Sloveniju i za Hrvatsku. Sa Nemcima sam počeo ranije da radim, ali i tamo je to, da kažem, ubrzalo to ta nagrada. Rumuni isto. Oni su se javili posle nagrade. To smo odmah sklopili posao. Tako da jeste, dalo je. Ovdje na lokalnom tržištu baš i ne, ali tu i ne očekujem neke rezultate. A kakav je bio osjećaj kada ste proizveli prvu rakiju? Pa prvu rakiju, ja sam ti malo pre rekao da mi je najbolji tehnolog bio u septembru. Znači, mi smo 2020. registrovani. U septembru je bio najbolji tehnolog, nećemo da ga imenujemo. Probao je iz bureta destilat koji je na 63% alkohol i rekao, šta je ovo? E, ja kažem, to je to. Na početku sam rekla da ćemo o nekim temama da pričamo koje zanimaju ljude. Šta vas najčešće pitaju? Pa, odakle mi ideja za ovako nešto i kako pravimo ovakvu rakiju? Dobro. I uglavnom kada dođu da kupe rakiju, probaju, kažu, e, to je to. A to je ono što ja hoću da oni kažu kad probaju, e, to je to. Koliko se razlikuju pitanja, koliko se razlikuje ukus konzumenata od toga da li su domaći ili strani? Vrlo, vrlo se razlikuju. U okolnim zemljama, recimo Hrvatska, Slovenija, ova naša šljiva, znači, prolazi bez ikakvih problema. Što se tiče Rumunije, oni vole belu šljivovicu, što za nas nije svojstveno. Nemci, zapadni, hoće barik, istočni hoće belu. Malo su različiti ukusi. Makedonci, oni hoće dunju više. Vrlo malo šljivu. Tako da ima tu razlike. Naša dijaspora, oni hoće da piju. Znači, ovu šljivu hoće barik. I oni su najveći kupci naše rakije koja se izvozi. Znači, naša dijaspora. Stranci, malo slabije. Nisu to neke količine značajne koje oni to kupuju, ali s obzirom da sam ja mali proizvođač, za mene je to sasvim dovoljno. Da li je rakija aperitiv ili digestiv? I jedno i drugo. I jedno i drugo. Mada može da se kažemo da se pije i u toku jela. Ima i koji to praktikuje, nema nikakvih problema. Koliko se taj glas naših rakija u svetu promenio s obzirom na te edukacije, na sajmove, što u zemlji, što van zemlje? Menja se, ide na bolje. Imamo tu i neke naše ambasadore Srbije, poput Jokića i ostalih. Da. Tako da znaju već šta je rakija. Zorane, mi smo nekako simbolično otpočeli druženje i razgovor ovde u vašem malom voćnjaku koji se nalazi nadomak porodične kuće, uz rakijicu, uz kafu, kako to običaj nalažu, ali nastavit ćemo druženje u sali gde odležavaju vaše rakije, gde se nalaze vaša barik burad i degustirat ćemo direktno iz bureta neke. Može? Može, obavezno. Aj. Uzdravlje. Dobro mi došlo. U Rekovcu se nalazi vaš proizvodni pogon, a ovde u Rušnju starenje i odležavanje vaših rakija. Starenje, sazrevanje i ostalo, znači sve što treba da se odradi do flaše. Filtriranje, kupažiranje i to je to. Znači, ovde smo u barik sali, da kažemo, imamo barike od srpskog hrasta, francuskog i američkog nešto i onda vršimo to kupažiranje kad procenimo da je rakija sazrela, da može da ide u bocu. I ovde je to, da kažemo, jedan od najbitnijih delova, naravno i ovo sve ostalo je bitno, i to voće i koje sorte koristimo, u kom procentu koristimo. Vrlo su bitni kazani na kojima radimo i naravno ovo je isto bitno i ovde je, da kažem, ono prirodno sazrevanje, pošto ovde je temperatura od
6 do 28 stepeni u toku godine. Znači sva godišnja doba da. Prođu ovde i ovaj, rakija sazri onako prirodno i to je to, možemo i da probamo ovaj, direktno iz bureta da vidite ovaj, kako to ide. Ovaj, to obavezno. U kom smo stadiumu sada, ovo je sada mlada rakija. To ne dovodimo u pitanje. Šta je do sada iskustvo pokazalo, šta je negde možda najteži, najzahtevniji i deo gde je bilo potrebno najviše ulaganja, najviše strpljenja, trude, gde su se možda i najčešće pravile greške? Pa prvo, odabir sorti za rakiju. To je vrlo bitno. Znači, mi ovde sada trenutno koristimo tri vrste ovaj, sorti šljiva. Čačansku rodnu, lepoticu i crvenu ranku, koju je vrlo teško naći, jer već je ovaj, zasadi su pri izdisaju, ali nađemo za te neke manje količine koje meni trebaju, za ovu malu proizvodnju, to uvek možemo da nađemo. Kazane smo kupili 2015. Oni su par excellence, to je to. I ovaj, snabdevanje burića, ovaj, imamo jednog čoveka iz okoline Kruševca, ovo ostalo je iz Francuske se ovaj, uvoze. I u principu svaki taj deo je vrlo bitan, vrlo bitan. I mora da se ispoštuje taj recept, nema odstupanja. I to je to. I samo da nam šljiva dobro roti, da bude. Malo imamo problema sa klimatskim promenama. Ovaj, utiče to i na ukus šljive i ostalo, ali šta je tu? Tu ne možemo da utičemo. Dajemo sve od sebe da bude kako treba. 2023. je bila katastrofa. Jel da? Katastrofa. Ali s obzirom, opet da kažem, meni trebaju male količine za ovo što ja radim. Uvek možemo da nađemo negde nešto, platimo više, ali ih nađemo, nije problem. 2019. je bila dobra, 20. je bila dobra, 21. loša, 22. dobra, 23. loša. Sad vidjet ćemo kako će biti ove godine. Nadamo se da će da bude ovaj, dobro. Vidjet ćemo. Samo konzumno voće ulazi u vrhunsku rakiju. Vi nemate problem da pronađete vrhunsko voće? Pa nemamo, mi imamo otkupljivače sa kojima sarađujemo. Oni su ljudi lokalci, znači iz tog područja gde je šljiva. Oni znaju od koga šta uzimaju, znaju šta meni treba, znači da bude zrelo kompletno. Prevoz do Rekovca vrlo brzo, brzo se odradi, vađenje koštice, ide na fermentaciju i to je to. Tako da vrlo su bitni ti ljudi, ti otkupljivači, oni su ljudi od reči, veruju proizvođačima šljiva, proizvođači šljiva veruju njima da će biti plaćeni na vreme i to je taj krug, to je sve završeno. Akcenat je svakako na šljivovici, jeste. Ali vi imate u ponudi i druge voćne rakije. Jeste. Prošle godine u stvari smo izbacili dunju, barik, kratko sazrevanje u bariku i viljamovku, ali to je 1000 boca godišnje. S tim što ćemo to morati malo da pojačamo, jer okolna tržišta traže i dunju i viljamovku, malo više nego šljivu. A tu je i specijalna rakija koja se pravi od jedne posebne vrste kruške. Jeste, to je rakija od kruške Abate Fetel. To pravimo 350 do 400 boca i to dajemo onako dragim kupcima. Ovaj, ne širimo, ovaj, nema ni na online shopu, nema nigde. To je onako specijalitet. I to je onako specifičan ukus, miris, fantastično nešto. Probat ćete. Kolika je godišnja proizvodnja? Pa godišnja proizvodnja je oko 12.000 boca trenutno. Mislim da ćemo proširiti to na 15-ak i tu stajemo. Nema potrebe više. Koliko odležavaju rakije? I koje? Na koji način? Pa šljiva odležava od 2,5 do 3,5 godine, kako koja. Zavisi od bureta. Dunja je godinu dana, viljamovka je isto godinu dana, to nema potrebe duže da leži. Možemo da pa napišemo na etiketi šta god hoćemo, ali to je to. Ali šljiva mora bar 2,5-3 godine da odleži. Znači, i to ima znači, specijalna procedura za odležavanje, pošto prvo mi odležava na 63% alkohola, pa spustim na 40, pa onda na 40 odležava, malo duže. I tako, moramo malo da sačuvamo i buriće, jer tih 63% unutra buriće uništava. Koliko bure popije rakiju? Mnogo. Znači, baš mnogo. Pa 10-15 litara mi popije za godinu dana. Baš dosta, pošto ovde, ovo nije podrum koji je pod zemljom, nego je iznad zemlje. Razlika u temperaturi u toku godine je velika i više pije, ali mi brže sazreva rakija. Ova bura do ovde, koliko dugo je rakija u njima? Ovo je godinu i po dana, ovo sad bure. Je, i to možemo da probamo da imamo kako se razvija, evo, da vidimo. Što se mene tiče,
po mirisu, a sada ćemo da vidimo i po ukusu, do kog nivoa je došla ova rakija? Pa, bar još godinu dana. Bar još godinu dana. Znači, mi idemo da naš proizvod više da se osjeća šljiva, da se ne osjeća bure. To mlađe generacije vole, ove starije vole više barik da se osjeća, ja to ne radim. Da bude dominantna šljiva i vrlo, vrlo dugotrajan miris. Evo, kad popijemo ovu rakiju iz čaše i čaša bude prazna, znači 6 sati mora da se osjeća šljiva. Prazna. Znači, bez hemije, bez ičega. E, to je način proizvodnje. Eto, možemo da probamo. Nekaj sa srećom. Hvala. Koliko vas kroz posao i kroz ovu ljubav vodi taj lični, subjektivni osjećaj, a koliko osluškujete potrebe publike, konzumenata? Pa, evo, da vam kažem, ja kad god treba da izbacim nešto novo na tržište, ja tu imam par ljudi koji stalno piju moju rakiju, onda oni prvi dođu da degustiraju i da kaže, e, ovo može, ovo ne može, treba još. Znači, oni su mi glavni. A najveći kritičar je moja majka. Zaista? Jeste, ona ne pije, ne puši ništa i onda ona kad proba, ona kaže to je to ili nije tog to. E, tako da nju najviše slušam, ali evo, kažem, imam jedno 5-6 kupaca stalni koji non stop piju moju rakiju i evo, pripremamo treći lot upravo, sada za flaširanje. Bili su mi, ocenili su mi, to je to. Kad oni kažu, znači to je to. Ali moram u njih da slušam. Umetnost je, zaista, napraviti vrhunski destilat, ovo je umetnost u čaši, baš kao što i kaže naziv moje emisije, ali isto tako, pored onoga što imamo u čaši, flaši, jako je bitan i taj vizuelni deo, taj identitet. Vi ste se tu maksimalno potrudili. Pa jesam, mi smo išli ovako na neki dizajn moderan, ali opet smo, ne znam da li ste primetili, Alkimija Pono M je kao šajkača. Da, eto, vuče nas malo na tu Srbiju. Našu, lepu, i tako da i kupci su to videli, a evo šajkača, to je to. Kažemo svetsko, a naše. Jeste. Vaša neka vizija? Moja vizija je da ovo, kažem, da proširim još malo, da ja kupce već imamo, kažem, prodaja nije nikakav problem, i malo da putujem po svetu, da se vidim sa kupcima. Bravo. To je to. Šta više poželite? Pa ništa više, zdravi sam. Tako je, ostvaren dečački san. Jeste. Jeste, evo, hteo sam da napravim kod sebe ovdje jednu malu proizvodnju. Pogledao me Bog pa sam počeo ovim da se bavim i ubo sam priču. Tako da, eto, samo da održim kvalitet. Eto, jedini mi je zadatak, znači da održim kvalitet ili da ga malo poboljšam, ako može. Zorane, hvala vam što ste bili gost emisije Umetnost u čaši. Meni je bilo zadovoljstvo ovdje kod vas u Rušnju, uživajući što u čašici dobre rakije, što u čašici dobrog raskovara. Bilo je i meni zadovoljstvo što ste me posjetili. Evo, to ime živjeli. Živjeli za sve ono dobro i lepo što dolazi. Živjeli. Hvala i vama, dragi gledalci, što ste i ovog utorka bili uz nas. Ja se nadam da smo vam na najbolji način preneli atmosferu i priču iz Rušnja, iz destilerije Alhemija. Družimo se narednog utorka sa neke druge lokacije, a vi do tada uživajte u Zagro televiziju i čašicu dobre srpske rakije. Živeli!